I evo ljudi, YouTube Manez je legao, čekajte da vidite, čisto da vas nalažem. Ćao ćao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. Danas ljudi moji, idem da podignem YouTube platu. Upravo mi je stigla poruka od moje banke koja me obavestila da mi je stigla uplata iz inostranstva. Tako da idemo sad da vidimo koliko je to leglo para od YouTube-a i idem odmah da potrošim svoju YouTube platu da vidite koliko sam digao i na šta ću da potrošim. Tako da znam da to najviše volite, da gledate koliko YouTuberi zarađuju i na šta troše pare. Tako da uživajte u nastavku ovog ludačkog videa. Isplata inostranstva. Hvala. A few moments later. I evo ljudi, YouTube Manez je legao, čekajte da vidite, čisto da vas nalažem. 300 evrića, tako da idemo mi sad to da potrošimo, da vidimo na što ću potrošiti, jer znam da to jedva čekate da vidite, a verujte mi da ću vas iznenaditi, tako da budite u toku. Inače, moram da vam kažem da mi je Simona ozbiljno zapretila tako što mi je rekla da ako uzem patike, bilo kakve, jer ona ne zna više gdje će sa mojim patikama, zato što ne može da ih gleda. Rekla mi je da će za svake nove patike da mi uzima 1000 dinara. Tako da, u svakom slučaju, moram da budem spreman bilo kakvoj situaciji ako mi ulete neke patike, kao možda sada, da imam da je dan 1000 dinara. Ljudi moji, Simona mi lupa reket za patike. Ideš za Kanadu, sivi Audi rola po gradu. Da li je to realno? Kako ja to devojku imam? Objasnite mi. Strašno. Brate, ja sam došao da potrošim svoju YouTube zaradu. Kako? Došao sam da potrošim svoju YouTube zaradu. Da li imaš da mi preporučiš? Da li imaš da mi preporučiš neke patike na koje bi mogu da spucam tu zaradu? Inače, znaš šta mi je rekao devojka? Kaže, lupam ti reket na svake nove patike koje uzmiš. 1000 dinara će da mi uzima. Pazi, ja volim one neke retro modele. Ček samo malo, ček samo malo. Zavrni ovaj rukav. Ajde, ajde, u bok te su. Što ovdje piše? If you can dream it, you can do it. Jel imaš nešto u tom motivacijalnom fazonu? A? Brat. Pogledaj ti to besnjeno. Ček. Evo ga. Ljudi, moja tetovaža na Jordankama. Mislim da ću Jordanu morati da lupim copyright zbog ovog, tako da Joco, brate, spremi pare! A sad ćemo da provamo i da vidimo da li imaju broj 45. Simona, zaradila si 1000 dinara, samo ću ti to reći. Ava ljudi moji, stigle nove Jordanke Dream It Duet. To je i ono moj motivacijalni kod koji sam bacio na levu ruku. Sad moram da spremim 1000 dinara zato što mi Simona lupa reket, ali bez obzira na sve brutalne patike sam nabavio i retro, ono što ja najviše volim, tako da ja sad ljudi bežim od kiše jer poplava samo što se nije spustila, a što se tiče ovog Maja baksuznog, valjda ćemo ga prezimiti. Evo, zašto sam upravo iz trole i sad idem da dignem 1000 dinara Simoni za reket.
Jedno čekam vidjeti kako će onda odreaguje pre svega na patike, a posle će iznenaditi sa njenim reketom, bezobrazni. E, daj mi 20 evra. Devojka počela mi lupa reket za patike, kaže svaki novi patik 1000 dinara meni. Strašno! E, vidimo se ljudi! Inače, još sam digao YouTube manez. Ozbilj. Majke mi. Da mogu sad ti kažem, ja. Ajde. Volim. Imam za tebe nešto. Ovo da znaš. A daj, ne, neću. Pa ne, to je s razlogom, 1000 dinara. S kojim razlogom? Pa šta si ti meni rekao? Ne može nove patike! Odmah da si izbacio patike iz kuće. Ja sam cijelom gradu rekao da si ti meni počela lupaš reket. Inače, to što se pomera kamera, to je zato što mi se ovaj magarac trljao kameru. Ja sam rekao cijelom gradu, Beogradu, da imam devojku koja me lupa reket za patike. Je li to moguće? Moguće. A zašto? Koja devojka još lupa reket svom dečku za patike? Ja. Da vi znate gde mi živimo u kolickom stanu. Kako ona spava s 1000 dinara ovde pored. Da vi znate u koliko mi stanu živimo i koliko ovde ima njegovih patika, sve bi vam bilo jasno. Ali uskoro Simone i ja sređujemo ovaj stan, tako da ćete i to da vidite, a vesit će se da radi struju. Idemo sad da se raskomotim i onda ću da vam pokažem još jednom koja sam eto patike uzeo. 2 hours later. Dobro sam ja prošao, samo 1000 dinara mi je uzela, a patike, ko zna koji su po redu. Air Jordan 9-ke, retro, pa sad vi vidite. Prebrutal. Inače, ko mi ne veruje, ali evo meni stvarno ovde na ruci i piše If you can dream it, you can do it. Ovde je malo skraćena verzija na patici, dream it, do it. Ali, ja imam video koji se zove Dream it, do it. I to mi je Rasta bio ovaj producent i režiser cijelog videa, čak mi je odradio i naraciju. Tako da ćete sad vidjeti ovaj video ovdje na ekranu, ali ostavit ću vam i mali tizerčić, pa se vi bacite na link ispod ovog videa da pogledate ceo motivacioni video koji mi je Rasta radio. Rođen sam u zemlji gdje je košarka najpopularniji sport. A mi sada, evo, konačno da odradimo kao mali unboxing, da vidimo ove devetke koliko su brutalne. Evo ga, pogledajte ih. Jako su lepe. Jako su lepe i ono što ih čini posebnim, jesu i same ove boje na patici. Jako lep dizajn. Sviđaju mi se što nisu čiste bele ili čisto crne. Ne znam ja kojim je, krenuo sam u zadnje vrijeme neka šarenela da uzijem. I tirkizna boja je unutar patike. I vidite, imaju ovdje neki pomoćni deo da vam pričvrsti zglob, zato što ove patike jesu za košarku, jesu košarkaške, ali ja ću ih više koristiti za šetnju. I najjači detalj na patici jeste moja tetovaža, to jest Dream it, do it. Evo i Djonko. Tako da, patike su same po sebi brutalne i jako mi je drago zato što je retro model i zato što je limited edition, zato što je Dream it, do it model retro devetke Jordanke i zato što u kolekciji svojih Jordanki ja nemam devetke. Tako da je ovo savršeno leglo. I eto ljudi moji, na Jordanke sam ja potrošio svoju YouTube platu. Nisam celu, naravno, gajam tu neku ljubav prema toj celoj kulturi kolekcionara patika. Jer vezan sam previše za basket, vezan sam previše za košarku, vezan sam previše za hip hop i naravno vezan sam previše za Jordan brand. Tako da to je u stvari i razlog zašto volim ovu kulturu i zašto je toliko cenim i poštujem. Pišite mi dole, to jest youtuberi također ako budete gledali, pišite mi dole na što vi trošite vaše YouTube pare. Pored toga naravno plaćaju se računi, jede se. Sve svemu, eto 300 evra sam digao, stavio u džep. Uzeo Jordanke nove i presrećan sam zbog toga. I ljudi, ja se iskreno nadam da se vama ovo svidalo, da su vam ekstra ove patike, pogledajte ih, ovo je stvarno besnilo, jako su lepe.
I Simona me izreketirala. Nažalost, eto imam takvu devojku koja me lupa rekete za patike. Ali dobro, ajde šta da radim, šta je tu je. I ona je zaradila koji dinar. Tako da ljudi moji, ja se iskreno nadam da ste uživali. Pišite mi dole u komentarima šta biste želi sledeće da kupim od YouTube zarade svoje mesečne. Pa ja ću gledati to i da uzmem nešto za vašu dušu. Mada i ovo je bilo za vašu dušu naravno, zato što znam da volite da gledate šta YouTuberi kupuju od svojih YouTube para i koliko zarađuju. Jer novine vole da pišu da YouTuberi zarađuju po 5, 6, 10 hiljada evra ovaj mesečno. Mislim, to su ljudi nebuloze, znate i sami da ko je donekle malo upućen u YouTube da to nije istina. Ja se nadam da ste uživali, ako jeste obavezno razvalite taj like, subscribe-ujte se na ovaj kanal i vidimo se ljudi moji u nekom drugom klipu. Ćao!